kada nepravda postane zakon, pravo na pobunu je neotuđivo pravo čoveka i građanina. Mi imamo pravo da se bunimo, mi imamo pravo da ih jurimo po ulicama zato što su kriminalci, ne zato što su politički protivnici. Oni nisu moji politički protivnici. Da bi bio moj politički protivnik, ja moram da te uvažavam. Kriminalca ne uvažavam, kriminalca jurim. Šta će kriminalac na vlasti? Kriminalac mora da bude u zatvoru. Kriminalcu nema mesta u vlasti.